Centar za podršku porodici nova je usluga socijalnog tipa u Nišu koja je namenjena ugroženim i marginalizovanim porodicama. Namenjen je porodicama koje su iz različitih razloga smanjeno funkcionalne, koje imaju poteškoće da zadovolje potrebe svoje dece i gde postoji manji ili veći rizik da dođe do raspada porodice, odnosno da deca budu izmeštene iz tih porodica. Biće organizovana psihosocijalna podrška. U određenom obimu biće i materijalna podrška, u pitanju su znači podrška za hitne potrebe. Takođe biće organizovani različiti treninzi, radiće se individualno grupno sa porodicama, imamo tri saradnika koji će raditi direktno sa porodicama na terenu ili u prostorijama našeg centra. Cilj, odnosno ideja samog projekta jeste da se porodice osnaže, da se ojačaju, da mogu samostalno da rešavaju svoje probleme. Partneri na projektu su Centar za porodični smeštaj, Centar za socijalni rad i grad Niš. Postoji veliki broj porodica kojima je potrebna podrška ovakve vrste. Dakle, centar će biti uputni organ i činit će naravno procenu potreba tih korisnika. Naravno, od ove usluge se očekuje poboljšanje kvaliteta života, pre svega te dece, prevencije izdvajanja iz porodica, jačanje kapaciteta profesionalaca, jačanje kapaciteta ostalih institucija koje se bave decom i porodicom. Mi će raditi praktično sa porodicama u ranjivim grupama i trudit će se da edukacijom porodica i celokupnim radom koji će se provoditi kroz ovaj centar izbegnemo situaciju da u jednom trenutku deca izađu na ulicu, da budu iz rasturenih porodica ili da ne daj Bože završi u institucijama sistema. Znači ovo je praktično, cijela uloga ovog projekta je preventivna i s te strane veoma važna za lokalnu zajednicu jer ćemo pokušati da kroz ove dve godine preventivnim radom sprečimo eventualne probleme. Uloga Centra za podršku porodici biće značajna u suzbijanju maloletničke delikvencije. Možemo da budemo zadovoljni što se tiče izvršenja najtežih krivičnih dela od strane maloletnika. Mi nemamo ni ubistva, niti imamo oružane napade, niti imamo neka teška razbojništva kada su u pitanju maloletnici i maloletnici kao izvršioci ili maloletnici kao oštećeni, ali u svakom slučaju naravno maloletnička delikvencija i u gradu Nišu je u porastu i mi jednostavno u toku ove godine imamo prioritet da tu maloletničku delikvenciju spustimo na neki mnogo niži nivo i naravno i prevencijom, a delom i represijom je suzbijemo u pravom smislu te reči. Centar za podršku porodici nalazi se u ulici Svetozara Markovića. Građani se za pomoć mogu obratiti na broj telefona 510-238. Projekat realizuje fondacija SOS Dečija sela Srbije, finansira ga Evropska unija sa 110.000 evra, traje dve godine, ali će se pokretači ideje potruditi da on postane stalna usluga u Nišu.